Čija li je ono pesma što je čujem sa visina? Anđeoska ili ptičja, jer je samoj zori slična. Da li je ovo java ili samo san? Ne bi da to shvatim, niti to da znam. Čija li je ono pesma što je čujem kao srce? Anđeoska ili ptičja, kao Božje milo zvučje? Da li je ovo java ili mašte žar? Kad bi ljudi znali kakav je to dar.